Grad na Begeju dobio je još jedan fudbalski klub. U pitanju je fudbalski klub Sport. Tim povodom održana je promocija ovog novog sportskog kolektiva. Fudbalski klub Sport iz Zrenjanina danas je u svom sportskom centru okupljenim novinarima i roditeljima predstavio svoj igrački kadar u mlađim uzrasnim kategorijama od 2004. do 2009. godišta. Na promociji ovog sportskog kolektiva u gradu na Begeju obratili su se Stojanka Ćuvić, predsednica kluba, Aleksandar Tomić i Perica Popov, treneri, kao i fitness trener Nada Pavlovski i šef stručnog štaba Danilo Bjelica. Ambicije su da nastavimo da neku tradiciju sporta koja je postojala od pre 5 godina, taj se klub dosta uspešno bavio radom sa decom. Posle te fuzije, jedne vrste fuzije sa Proleterom, odlučili su ljudi da se ponovo vrate u svoje neko prvobitno stanje, s tim što bi sada su želeli da se formire fudbalski klub Sporto i ambicije su sada mnogo drugačije. Oni su me pozvali da zajedno radimo, da unapredimo rad kluba i da postanemo fudbalski klub koji će imati takmičarske selekcije u dogledno vreme. Mi ćemo od leta već vršiti upis 2003. i 2004. godišta. Pored predsednice kluba Stojanke Ćuvić, ko je još u timu i ko rade sa tobom? Pa najviše mi pomažu jedna grupa roditelja koji su prepoznali našu ideju, našu filozofiju i naš način rada i odnosa prema deci. To su ugledni sportski radnici Dragan Radosav i Darko Karan. Što se tiče trenerskog kadra i ljudi koji stručno rade u klubu? Još bih tu sad rekao jednu vrlo važnu nit, a to je da oko tog stručnog rada i oko cele logistike porodica Ćuvić ima dva izuzetno dobra, da kažem, moje prijatelje, ali su oni iznad svega sportisti, bili vrhunski i mi smo se lako dogovorili oko načina na koji bi trebalo voditi klub, a to su Vlada i Branko Ćuvić, koji su se ostvarili kao košarkaši, ali su svakako jako dobro u materiji fudbala i svega i onda po toj nekoj zajedničkoj ideji i filozofiji oni podržavaju moj rad i zvali su me da uđem u tu priču, da im iz tog stručnog sada fudbalskog specifičnog dela ja vodim tu celu priču. Koje generacije imate u klubu? Sada me najstarije trenutno 2004. godište. Tu imamo nekoliko dečaka, s tim što planiramo da se ta generacija omasovi. Najbrojnije nam je 2005. godište i 2007. Tu brojimo u svakoj generaciji po 20 dečaka. I za sam kraj, gde će se raditi i gde zainteresovane deca mogu da se jave? Mogu da kažem da sam izuzetno zadovoljan sa ovim prethodnim periodom u ovih mesec dana od kad se Sport odvojio od Proletera. Uradili smo jako puno toga što se ne vidi, ali ima i puno toga što se vidi. Znači, mi smo sada napravili ugovor sa fudbalskim klubom Gradnulica, gde imamo jako lepe uslove za trening i za igranje velikog fudbala. I zahvalni smo fudbalskom klubu koji nam je izašao u susret i po vrlo korektnim uslovima smo sklopili ugovor. I zahvalan sam sportskim objektima, javnoj ustanovi sportski objekti, koja nam je obezbedila, u stvari ponudila da, pošto je trenutno malo previše gužva na gradskom stadionu, ponudili su nam da renoviramo sportski centar tamo Partizan, koji je donacija danske ambasade, koju sam svojevremeno imao sreću i privilegiju da ja otvorim sa nekim dečacima iz starog Proletera, to je bilo 2005. godine, to je bila generacija 94. i 95. koji su bili kao sad ovi mališani ovde. I mi smo na poziv ljudi iz opštine došli i odigrali prvi trening, meč na tom terenu uz prisustvo ljudi iz danske ambasade. Sada je došlo vreme da sad je taj teren dosta onako u lošijem stanju i ljudi iz grada su nam ponudili da mi to sve renoviramo i da dovedemo jedno pristojno stanje. Mi smo puno toga uradili na tome.
Sada taj teren izgleda već mnogo, mnogo drugačije i mi ćemo biti, i to će biti naša baza gde ćemo od, čim dođe lepo vreme, od marta meseca pa tamo septembra, oktobra, trenirati na tom terenu koji je sada već bolje izgleda nego što je izgledao. Da. I naravno balon sporta koji je naša kuća, tu ćemo biti preko cele jeseni, zime, dokle god je vreme tako kako jeste, a ovdje imamo idealne uslove za rad, tako da ovo je naša kuća, naša baza, a onda kad dođe lepše vreme imamo te dve lokacije, a čekamo i da se malo tu na stadionu ta gužva malo raziđe, pa očekujemo i tu neke termine da dobijemo u neko dogledno vreme. Treninzi ovog fudbalskog kluba odvijaju se u balonu sportu na sportskom centru OFK Gradulice, kao i na mini pitch terenu u okviru doma borilačkih veština Partizan. Želja svih dečaka je da napreduju i da na svakom turniru ili takmičenju pokažu svoje fudbalsko umeće. Ja sam Nena Deremić, sedmi sam razred, idem u osnovnu školu dr. Boško Vrebalo Melenci. Kaži mi za koji klub igraš i šta očekuješ u nekom narednom periodu kada krenu takmičenje? Pa kada krenu takmičenje očekujem da budemo dobri i igram za klub sporta. Evo, bili smo na predstavljanju, dosta klinaca, dosta tvojih drugara. Kaži mi ono što je možda i najbitnije, na kojoj poziciji igraš i naravno ko ti je fudbalski idol? Igram desno krilo i omiljeni fudbal mi je Ronaldo. Ajde, predstavi se našim gledalcima, reci mi kako se zoveš, kako ti ime? Pavle. A prezime? Gojić. Igraš fudbal? Da. Za koji klub? Sport. I koji ti je omiljeni fudbaler? Planovi fudbalskog kluba Sporto je da se sve selekcije na jesen uključe u takmičenje u gradskim ligama kao i mini-maxi ligi, čiji je Sporto jedan od organizatora u Zrenjaninu. Kvalitetan rad sigurno će doneti da se i za fudbaleri iz ovog kluba čuje u Vojvodini, a i u Srbiji. Sportsku emisiju ZR Fair Play i sve priloge iz emisije od sada možete pratiti i na YouTube kanalu Marko Nenad. Najlakši put da saznate sportske vesti iz Zrenjanina i okoline. ZR Fair Play. Pratite nas, uhvatite korak.